Sad dođite do izražaja, sad. A ja tražim oči, oči kao tvoje, sedim tako sama kao dobra vila. Ja nju doživljavam kao jednu dominantnu ličnost. Svakog dana samo duvati melodiju. A ne znate tekst? Ne. Pa ja sam vam dala. Ona samo traži red i disciplinu, da smo disciplinovane i ništa više. Aj, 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 može li još jedan te, aj, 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 još pet dugački noga. Dobro. Meri ne zahtjeva nešto mnogo, ali mora da se zna ko je šef parada. Ali ne falširala sam što nikad nisam. Jesam, pa čula sam koliko sam. Ovo uopšte. Za vas, ali za druge to mi ipak. Kako da ne, falš, pa čučete na snimu. Koja vam je to sad melodija? Ne valja. Uspevam sa njom da se nekako složim. Ponekad nešto i kažem, ali to dobro prođe. Inače, kad neko nešto kaže, često se desi da je taj nastradao. Da može da se seli seksteta. I ja bi tebi otvorila, tebi mati dozvolila. Ljuriška, mariška, crvena, bela, ružička. Samo jedna ostala, koja je pjevala. Samo jedna. Pokretačka energija, to je najbolja terapija, bubanj je najbolja terapija. Pa videli ste, evo, 85 godina, ne da srce mira. Ne daj se generacijom.